On je bivši marinac koji se proslavio emisijama o preživljavanju. To je radio širom sveta po različitim bespućima i nema šta nije jeo da bi preživao. Poznati avanturista Bear Grylls prošle nedelje boravio je u Srbiji kako bi snimio svoju emisiju u divljini sa Bearom Grylsom. Šta znamo o ovoj avanturi i zašto je baš odabrao Staru planinu? To će nam otkriti Goran Karadžić. On je VD direktora javnog preduzeća Stara planina. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našu kao vas sve ovde u zgradi RTS-a, ali tako i sve naše gledalce širom sveta. Jer je tako gledana emisija, ali nekako mi je sad utisak, pošto sam sa Stare planine i krova Srbije, kako ja to uvek volim da kažem, utisak mi je temperatura. Ono što se trenutno od temperature može osetiti na Staroj planini, to je na krovu Srbije, i s namerom sam poneo telefon mobilni, upravo je 19,8 stepeni. Temperatura ne prelazi ovih dana po ovim vrućinama 22 stepena. Tako da ljudi, idite u prirodu i normalno da se osvežimo. E sad, da li je i Bearu Grylsu bilo prijatno na Staroj planini? On je otišao odatle, koliko dana je boravio? Pa boravio je 5 dana, ali u svakom slučaju ja sam jedan dan, upravo ova slika i pokazuje dan kad je on završio svoj deo snimanja i otišao je, ali toliko je oduševljen da ja to ne mogu da vam opišem i toliko je prirodan, ali nekako zvezde sve svetske su ili ti domaće takođe onako prirodni ljudi, nemaju te, da kažem, strahove i komplekse od ljudi i zato i jesu tako velike, ali nije nam bilo teško da on i ja popričamo, jer prosto ja sam sportista, bivši, adrenalin nas puca i jednog i drugog. A on bivši marinac? Pa da kažem, Sasovac, ajde bolje da preciziramo Sasovac, ali u svakom slučaju onako baš je dobar lik i trenirao je dosta. Mnogi prijatelji su ga upravo videli u fitnessu i teretani. Ne voli da gubi energiju slikajući se sem sa decom. I onda je to bilo malo specifično da li će prihvatiti naš razgovor, ali MUP Srbije i ova jedinica helikopterska nam je omogućila da prosto imamo Beara, da on i ja malo popričamo i ostali, ali pre svega filmska produkcija Family Film, gde su i naši ljudi, što je jako specifično, upravo su ga opredelili da dođe na Staru planinu. A ono što je glavno, Novak Đoković. I tog dana, kad je odlazio, bilo je specifično jer Nole je igrao u tom momentu. A malo pre smo videli sliku zajedničku, moju i njegovu, i ja sam znao samo taj prvi set kako se odvija i to me je prvo i pitao. Čekaj, čekaj, reci mi za Novaka kako igra, pošto prosto mi smo porodični. Dakle, Bear Grylls je vatreni navijač našeg Novaka Đokovića, to je svakako lepo čuti. To onako specifično i on to ne krije i želi da snimi sa našim Noletom. A ono što ću vam reći sada kao meni fascinantnu stvar, ali i nije, jer naš Nole je svetska zvezda, Bear snima zajedno sa bolivudskom produkcijom, da kažem, rekao sam već Family Film produkcija, gde su i naši ljudi, ali Bolivud već dolazi 6. sezonu kod nas na Staru planinu, znači Indusija, to su toliko velike zvezde da ne mogu da vam opišem, 40 miliona pratilaca ima jedan od njihovih glumaca, oni kako su navijali, i pošto su čuli nas, išlo je, idemo Nole, bravo Nole, sve na srpskom, kako su čuli nas, sve su ponavljali. Eto, i čitala Indije uz nas, lepo je to čuti. Pa ne samo Indija, nego evo i svet. Evo da kažemo, vratimo se Bearu Grylsu, na kojim lokacijama je snimano, šta mu je privuklo najveću pažnju, šta mu je bilo možda najzanimljivije, najinteresantnije? Pa nije slučajno bio helikopter, ne znam. Generalno, to su stvarno teško dostižne lokacije. I ono što su mi pričali, ali prosto to ćemo sve gledati u neko buduće vreme, jer prosto kažu da je napravljen sjajne su reportaže, to je ceo taj avanturistički deo njegov. On je dolazio par kilograma mršaviji i samo onako drugačiji je kretao, a drugačiji se vraćao. Ali oduševljanje, šta je sve jeo, ali kod nas na Staroj planini i uopšte u Srbiji zna se da se dobro jede. Mi smo se bojali da neće... Mu se dopala peglana kobasica. Pa naravno. Ali mi smo se bojali da neće usput, da kažem, stanovništvo mu prilaziti i tako dalje, jer ima tamo i čobana i ljudi koji vole prirodu, ali nalazili su, kažu, sjajne lokacije i susretali su se baš sa onim što su i želeli. Tako da će Stara planina i uopšte Srbija
i cijela ta turistička priča da doživi jedan posle procvat njegove emisije, posle njegove emisije, jer prosto ide na pravim kanalima, baš upravo za turizam. Naravno, posle snimanja, odnosno pre snimanja takvih emisija, neophodno je uraditi dobru pripremu. Da li se zna šta su sve istraživali, šta ih je zanimalo? Oni su par meseci bili kod nas, ali opet vraćam se na onu priču Bolivuda i indijske produkcije, a i ovih ljudi iz Family Filma, oni su prosto naši ljudi i opredelili su se baš za Staru planinu neslučajno. Imamo mi druge resurse, jako lepe u Srbiji, ali prosto na Staroj planini zbog krova Srbije i zbog hotela Stara planina, onda vam je potpun ugođaj. On posle te divljine i... Da li je Stara planina zaista toliko divlja kada je Grills nju odabrao zapravo kao lokacije za preživljavanje? Pa i nije. Ajde da budem pošten. Nije. Mislim da ćemo videti onako malo neke ekstremne stvari jer on to i forsira, evo kao što je Babin zub i uopšte te vence. Midžor je onako specifičan jer je litica prema Bugarskoj. Sve te stvari, pa i evo pogledajte Kladence, znači u svakom slučaju svi ti vodopadi i sve ovo, lako mu je da napravi kadrove i da dobije to što treba, a jeo je crve zasigurno i sve ono što jeste. Ne znam, ni ja, jedva čekam da to sve vidim, ali kažem, Stara planina i uopšte cijela Srbija daje ono što treba čoveku u ovom slučaju za snimanje, ali onom našem gostu, turisti, daje pravi odmor i imunizaciju. Ja to uvek volim da kažem. Imamo najbolje doktore. Mi u Srbiji imamo definitivno najbolje doktore. E i ovo da vam kažem. Jako je bitno da su oni tražili da se vakcinišu kod nas u hotelu. I to je nekim strancima obezbeđeno. Mi imamo Sinopharm vakcinu, tako da ljudi, molim vas, idite, vakcinišite se. Kad Indusi su toliko, ova ekipa koja je bila tamo negde, da kažem, između 30 i 50 ljudi je bila iz Indije, toliko su konkretni, toliko su, ponašaju se bezbedno. Oni i na otvorenom nose maske. Stvarno treba i od njih da učimo. Naravno, mnogoljudna je nacija, ali u svakom slučaju, ova ekipa koja je bila kod nas je toliko nekako imunizovana, da kažem, i bezbedna, da onako baš smo oduševljeni i sa tom pričom. Ali, da se vratim na našu Staru planinu i na naše doktore. Doktor Sunce, doktor Odmor, doktor Šetnja, doktor Voda, malo pre smo videli, doktor Vazduh, to je kiseonik, i Odmor. Znači, u cijeloj toj priči imunizacija sa vakcinom, dajemo i vakcine onako u fulu. Znači, ljudi su oduševljeni. To je ta šumska medicina o kojoj se vrlo često govori. Da, da. Da boravak u prirodi ne može da donosi ništa drugo. Ajmo da uzmemo. Nema tih virusa i svega toga u prirodi. Prosto ovu vodu, ako popijete, postavlja se pitanje da li će da vam utrnu zubi i vilica, ali u svakom slučaju pije se jako zdrava voda koja konstantno ima temperaturu tu nisku, znači bakteriološki skroz ispravna, izvora koliko hoćete, vodopada koliko hoćete. Znači, Srbija je prelepa i to sve to otkriva sve više i više. Na Staroj planini nema čoveka iz sveta, a da nije bio kod nas u hotelu. Naravno, uglavnom su to neki bračni parovi ili neke porodice koje su se nekad ocelile, pa onda dovedu te strance upravo kod nas na kroz Srbije. I oduševljeni. Rekli ste da je saradnja sa Grillsom bila lepa i laka, međutim, da li je imao nešto na čemu je posebno insistirao? Pa on ne. On ne, ali on ne, ali ceo tim naravno da postoji vrlo precizno sve u satnici šta se radi i kako se radi. On kad je došao, izašao je na terasu, to je soba, apartman, gleda i to nije tražio najbolji apartman, odmah da se razumemo, jako je normalna zvezda. Izašao je i bio je terasom pogled na bazen spoljni. I deca kad su ga videla, onda su počele da vrište, čulo se to već i tako dalje. I on je mahao i pričao sa decom. Mislim, i sa ljudima inače, ali kažem, jako normalan čovek i ono što mogu da kažem svima, svako je mogu da ga vidi pre svega u fitnessu. Jer on ima te satnice, ne zna se kada će da ode da istrenira, ali u fitnessu sa svima se pozdravlja, sa svima se slika, druži i onda nastavlja svoj onaj ritam dalje. Oko hrane i svega toga čovek jede sve to što nađe u prirodi, tako da mu nije nikakav problem. Nije izbrljiv. Ne da nije izbrljiv, nego stvarno je maksimalno prirodan, a s namerom je hteo da proba upravo tu peglanu kobasicu, naše sireve, belmuži, sve te stvari, ono što se i nalazi na obroncima, da kažem, Stare planine i našeg kraja. Kako mu se dopalo?
Pa, posle crva sigurno je vrhunski, ali svakome se dopadne. Budite uvereni na našim srpskim stolovima, na krovu Srbije, na Staroj planini, u Espi Resortu, to je tako dobra hrana. I stalno vas zovem da dođete, da probate. Neke vaše kolege jesu i vas zovem konstantno i dođite, jer posle toga ćete dovesti još svojih prijatelja, to je, taj da kažem, porodice i svega ostalo. A budite sigurni, pa uticat ćemo na to. I evo, dobro se i radi, da znate. Evo sad, kad prođe ova letnja sezona, jako nam je bitan taj kongresni turizam. Zbog pandemije i zbog svih uslova nismo mogli da ga obavljamo, jer prosto nije moglo da bude toliko ljudi na jednom mestu u tim salama našim kongresnim, ali sad je to dozvoljeno. I tamo negde septembar, oktobar, posle letnje dobre sezone, a ljudi će se imunizovati i svašta će nešto probati na Staroj planini, ali u svakom slučaju posle toga ide dobar rad na kongresima, a isto tako još bolji odmor. To vam garantujem, san tamo i hrana i vazduh i sve to, temperatura. Ako sam vam rekao da je sada, evo sad kad sam ulazio, 19,28, kako beš? 19,8, znam, a mogu opet da proverim da li se nešto promenilo. Temperatura raste, ali trenutno, u Beogradu 20,3, ali neće prijeći 22, a evo u Beogradu da znate... 31, rekli smo malo pre. Ali evo ja ću 31. Eto. 996 je pritisak. Znači, gledam u realnom... Realne podatke. Jer generalno mi imamo tamo, to jest hidrometeorološku stanicu automatsku, zavod je stavio upravo na Babin zub i mi na 5 minuta automatski gledamo vreme i uglavnom se pojavljaju upravo kod vas u programu i s tim u vezi stvarno sve pohvale i vama. Nekako smo zajedno rasli, da kažem, i nadograđivali se. Vratimo se mi i Beru Grillsu. Posle čitave ove priče, naše gledalce izuzetno zanima kada će ta emisija biti emitovana. Da li vam je to otkrio? Ja to ne znam. Još je ekipa tamo. Znači, on je završio taj segment i odleteo, tako da prosto da ne idu ljudi da vide Bear Grillsa, jer nije na Staroj planini, ali cela ekipa još par dana sigurno ostaje. Te stvari se ne znaju, ali zasigurno oduševljeni su. I on mi je to rekao i opet se vraćam na istu priču. Tog dana Nole je pobedio i nekako smo celokupnu priču, a ja znam da se on raspitivo šta se desilo i kako se desilo, jer veliki je fan i veliki navijač. Koliki su izgledi da bi Nole pristao, evo vi ga poznajete, koliki su izgledi da bi Nole pristao da snimi emisiju? Nole je zvezda nad zvezdama, najbolji sportista sveta. Više puta je to u proteklih godina, ne samo u tenisu, nego inače. Ja kao košarkaš najviše sam voleo Michael Jordana i on kao košarkaš, svetska zvezda, za mene je bio najbolji igrač u košarci, ali i najbolji svetski sportista. Sada slobodno mogu da kažem, objektivno, iako sam subjektivan prema porodici Đoković i Noletu, ali generalno, ovo je kako je Ber došao i kako je otišao. Napravila se šala u celoj priči. Zbog pegla na kobasice. Nije. Spršavio je. Ali Nole je stvarno, po mom i objektivnom, ali i subjektivnom, jer prosto sa porodicom jesam prijatelj i rođak, ali u svakom slučaju najbolji sportista sveta. On to pokazuje i upravo sada. I toliko mi je puno srce bilo kada Indus, koga prati 40 miliona ljudi, gledano tako, stvarno je šou priča za sve društvene mreže i tako dalje, kad viče idemo Nole, bravo i tako dalje, onako baš prava priča. E, s tim u vezi nekako sve se lepo izdešavalo tog dana, videli smo se, popričali, poželeo sam mu da dođe opet, pokušat ćemo da... Šta je kod Noleta problem? Pitanje je karantina, pitanje je priprema pred mečevi i sve ostalo. Znači, baš mnogo obaveza. Lakše je nama u hotelijerstvu i u ugostiteljstvu i turizmu, a i Beru prosto dođe, odleti. Sve to lepo. Helikopter je sleteo, odveo ga do aviona, to jest preleteo do aviona. On je bio za par sati na destinaciji kod kuće i to je onako baš pravi ugođaj. Jeo sve što je trebalo da jede tamo kući, ne znam. Valjda je počeo se odmor. I evo da kažemo za kraj razgovora jednu veoma važnu činjenicu, s obzirom na to da je Bear Grylls boravio na Staroj planini, on je poznati avanturista i spreman na različite uslove da bi opstao. Koliko Stara planina može da bude i opasna i na što naši turisti treba da obrate pažnju u tom smislu? Samo se plašimo prosto da ne zalutaju ljudi. Sve ostalo, tamo i životinje nisu
tako neprijatne, da kažem, to je, to je njihovo prirodno stanište. Dok putujete do krova Srbije, to jest onim delom kad krenete od Kalne i 30 km do baš upravo nas na krovu Srbije, to jest do hotela Stara planina i naša dva hotela Babin Zub i planinarski dom Idžor, možete da susretnete i što se često dešava noću i divlje svinje. Medvede li ima? Ima mrkih medveda. Čuo sam da će biti toga, ali... Šta ako ih sve? Kažu da nisu, pa ne znam. Ja bih vam preporučio da bežite. Ono kao da legnemo i da se pravimo da nije ništa, ne znam. Ali u svakom slučaju, znači jelene, srne, zečeva, koliko god, lisice. Ima i vukova, da se razumemo od sve. I dobro je lovište Stara planina. Ja ne lovim, ali znam da naši gosti su i tekako lovci, to je njihove porodice. I upravo to, helikopterima dolaze, znači dolaze, ostavljaju svoje porodice i onda idu na upravo lovište u Kalni, se to nalazi na Staroj planini. I onda idu love, kad završe, dođu opet helikopterom, pošto imamo mobilni heliodrom, upravo ste videli sigurno i te fotografije zajednički sa Berom i to je ono što je specifično. Znači, za svakoga ima ponešto. Ono s čim nisam bio zadovoljan, ali evo, od decembra sam, 3. decembra taj datum ću pamtiti i u životu, vrlo, vrlo bitan mi je taj datum, nisam bio zadovoljan razvojem Stare planine, ali došao sam na to mesto u pregovorima zajedno sa, i dogovorima, nisu to bili pregovori, nego dogovori sa predsjednikom i pre svega premijerkom, postavljen sam na to mesto i budite sigurni da Stara planina u buduće vreme će postati zimski olimpijski centar koji će se zvati Stara planina. I imamo zainteresovanosti baš dosta. Ja pucam na veliko, ali da nisam tako maštao, ne bi bio košarkaš. A bio sam, kako kažu, dobar košarkaš u Zvezdi. Tako da razvijat ćemo Staru planinu, razvijat ćemo taj sportski centar. Ja s namerom kažem zimski, zato što većim delom, reći ću vam ovaj podatak, najviše staza skijaških u Evropi može, projektuje se na Staroj planini. A možda ćemo i svetski rekord u nekoj budućnosti pobediti. Ali polako idemo ka tome da napravimo jednu ozbiljnu turističku destinaciju, a meni će biti puno srce kad krenemo upravo sa tim sportskim delom. Kinezi su zainteresovani za to. Da ne pričam, sa bugarske strane odavno imamo taj projekat, da kažem, da se razvija. I to mi je cilj, da počnemo ova ekipa sada koja vodi krov Srbije, to je Staru planinu, da upravo napravi zimski olimpijski centar Staru planinu. Nadam se da ćete do tog cilja istići, gospodine Karadžiću. Mnogo vam hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala i uvek isto kažem, dođite na krov Srbije. Gost jutarnjeg programa bio je VD direktora javnog preduzeća Stara planina, Goran Karadžić.